Izravljenje nas opet na kanalu ovako kao što vidite mi danas igramo na Damo Roleplay sam serveru. Ovdje su sa nama neki likovi na Discordu. Uglavnom, evo, Boki, reci sad šta te muči, bre. Muči me Adobe Premiere, trebam naći link sad njega. Imaš i free verziju, brate, na njihovom sajtu, odnosno. Znaš? Pa je ostavlja onaj watermark. Ne bi trebalo. A ne, što si rekao, koji program? Imam ja rješenje za tebe, bo. Adobe Premiere. Ono za editovanje. Znam, ne znam za njega, nisam. Slušaj, Boki, uzmeš, uplatiš 200 € meni, ja ti ostavim neki link. A da, za 200 €. Realno i to je jeftino. A da, inače je licence 350, pa tako da bi... Pa da, ja ti kažem. Eto, tamo uzmeš, brate, to. Šta fali, brate? Inače, vidite, ja sam vam pokažem novi neki update, brate, pa evo, imate šta vam ovdje piše, znači popravljen sistem tela i više se ne spavnuju u interijerima. Sad mogu bolničari da ih kupe sa C, zarade $120 po telu, dodao sam fine da mogu da oduzimam pare. PD-u dodato tiket, znači kada vam PD piše kazne, on će da zaradi na vama, platit će vam koliko, može vam piše za pojas svetla i kacigu ako su na motoru, smanjena potrošnja goriva, popravljena kapija vojske, dodate tablice kao što vidite već ovdje kod mene da piše Vaki RP i dodato da ako vam je ping veći od 90 ne možete da uđete u banku, u opštinu ili Zlatar. A da se nađe utikao ping, idem da uzmem kanticu. Treba da se dodaje proizvode tu. Gde? Po pumpi. Otkuda je tako pun? A da, ljudi sipaju, počeli sipaju. Šist. Ja moram za neke firme sajt da imaju više proizvoda, sad još 10.000, ali opet neke firme ne troše proizvode, realno. Na primjer kod trafike mi sada 150, ima još nešto malo. Koliko si zaradio, si povratio? Da sam se povratio, pa i jesam, ja bih rekao da jesam. Još malo mi fali, da budem tačno put. O, pošto. Da, ajde Icon ako možeš nađi mi ID tog čaka šta sam dodao, našao neki skript na internetu pa dodao. Realno me ovo nervira kako ovaj parkira vozila, Mirza, brate, Mirza je su u kanalu. Nije. Nije, pa gdje je to malo treba. Reći da treba naći. A tog čak, ono za... Ono što se vuku u auto? Da. Što se vuče? Ono sa aerodroma? Ne, brate, onaj što vuče automobile, onaj mehaničarski tog čak. Pa to već. Za ovu granicu sam uvijek trebao, to jest odavno treba da sredi neke stvari. Prvo što mi se ne sviđa što ovo ulazi u zemlju, to stvarno jedna od gorih stvari. Više napravite isto jednom mapanu putarinu tu kod Bajsa i tunela. Ma da, putarina, već se bolje više. Putarina je nekako više RP za sve. Šta ona, znaš kako putarina bi trebalo da se napravi za tunel, pa onda treba i alternativno da se napravi koja ne bi trebalo da plaćaju putarinu, a te da idu preko vode, bre. Ko mi je predložio da napravim tunel koji se povezuje. Nije loš Sentinel uopšte. Da, inače PD-u ću dodati radar i kamere. Napravit ću da te kamere mogu kao da se hakuju, brate, nekad hakuć možda vidiš što se dešava. Inače je Happy Joe, pa svi rade sad poslove. Sad ćemo da vidimo gdje je. Ajde vidi za taj. Tražim, stigu sam. Patriot prošao. Da mi blindirano vozilo. Što je zlataka, pljačka? Šta je ovo? Kamper, znate kampera, jednom. Što da gledam? Kamper, ono je vratogroman. Mogu bi. Jao, brate, trče, ali ga ovih gazi, brate. Daj da se nešto dešava. Evo šta se radi. Kako si ide u rikvrc. O da, neki uopšte. Treba pomoći. Nešto je novi igrač.
Čuč, prošao sam sve i dalje nisam našao. Ukucaj TAV čak, T-O-W, brate. To je Ček, duplo ne. V, brate. Ukucaj samo tako i naći ćeš. Pupinku. Da vidiš kako radi F-Abuse, brat moj. Ko? Jo Petrović, boss. To mi je žao što nisam namestio još. Morat ću to namestiti. Uči pidija sad. Ajkone, brate. Ne znam, čoveče, Gdje tražim. gledaš onu Znaš šta Wiki mi- sample listu? Ljudi, Vaki, oni radi F-Abuse. Čuješ? Gdje si? Izbacim kako skriptati. Znaš što radi, brat? Ja ga pucam snajperom, skinem ga na on uđe u objekat i kak se zove, hila se, izađe i opet tako i čeka dok ne dođu ovi po njega. Vidio sam sad je prošao, nisam ga vidio, ali verujem, ti ja ne znam, brate, napravit ću ga ono što bi se radi. Da ne možda si hilaš više u kombat, evo ga mrtvo tijelo, Dimitrije Bočić, da kažem ovo. Veliko hudo. Ovo me nervira, evo sad sam mogu izbiti 5k iz džepa, čovjek. Koliko već je gubi, znači robera sam. To. Možeš sve to po ako su slobodni. Ajkone, Y, brate. Čekaj da ugasim ovaj. What? G u taj. Ali sam u F-u boji stavio. Kako su samo šare roze, brate, a nije ovo cijelo. Obično bude cijelo, evo, naprimjer. Boja Zato što je boja takva. A vidio, aha, boje. Vidi. Zakači ga. Aj, vazi, do ne pumpe. Do pumpe, ja. Jer to nije loše kad ti nestane goriva, nemaš kanticu, brate. Zaješ mehaničar. Bukvalno ovo nisam htio ni da prevedem. Ajevem ti PD, mrtvi, svi idu off duty. Jeboj vas pare. Ja bi tačno sad Vaki skinuo ovaj happy job, samo da dođu na duty, sve će ljudi opljačkat, zašto sam idem. Da, Evo. vidi, da. Pa eto, A ovi off duty doji, strašno, šta ja sad mogu sam? ništa. Ajde, ne može nigdje ući, papi. Evo, pomoći ću ja, brate, aj. Ti vuci auta. Nije, ajde, ovo Vaki da pomognem. Koliko ih ima, evo, Dimitrije, Boss i ti, brate, i njih četvorica, brate. I znači, 4 na 4, ajde. Aj, mi idemo polako, pa ćemo doći do bajsa. Čekaj, da Ne, dam možemo u nama- vojsku, ajde u vojsku da uđemo, brate. Evo. Zapamti ID samo to. I uvidi ovaj zabak u vas, nisam ga spustio. Evo ga. Organizacije... Sad ću let ko Armageddon, evo. Jebem. Sad čekaj, brat, pa čekaj, šta robaju? Zlatar. Ne, joj, padam, ne. A pa da mi... Jel dolazite vi da znam? Da, dolazim. Aj, sad čekaj po piću, valjda. Da, ćemo sići, vidjet ćemo. To je Icone Nitro, nećemo moći, ja mislim kad smo na duty, to je upotrijeti. Neću u vojsku, ja neki imam. Šta? Možda se vidi. Kaže, neću ulaziti u vojsku, neki imam. Što? Ja šta ću? Nisam to naravno. Aj požuri, molim vas, aj. Da stignemo, brate, samo za jebancija po toga. Još moram voditi. Evo se ovim ću. Jesam ja stisnuo na record uopšte, brat, nadam se da jesam. Zašto imamo onaj push onaj hotkey button, ali što bi ja rekao push to talk, ali... Vakiš, čekam ti kod baterije sa ovim bokim. Dobro, ja idem patriota. Počeo spljačkat, 2 minute već pljačkaju. Koliko još imamo? 3, evo. Evo ja ću sportati do LQ-a, ovo ne mogu ništa. Joj. Ja ću let sam na terenu. Evo, može i tako.
Ajde. Evo nas dvojica. Ček, šta je s ovim, brate, što je na duty? Evo ga, aj. Aj, 3, 4. Hoćeš ti da shvat ulaz, aj. Aj, ja ću shvatiti ulaz. Ček, a što Dimitrije nije ovdje? Aj, da, ne vredi. Evo, ne veze. 3, 3, 4, 4, sad. sad. Samo članovi BSPD, ja ne mogu da shvatim. Imam velik ping, jebem ti dan. Imam velik ping. Ne mogu se. Jebem ti internet svoj. Sad će orobat zašto ne mogu zbog pinga. Pani na 89. Jebem ti sunce. Au, brate, moram dodati ono za spray. Za one... Šta admin duty? Kako sad niko nema od njih wanted? Šta je? Zato, brate, što sam ih sve killao. Aha. Vaki, Molim. jedno pitanje, jel možeš Reci. kao, pošto smo uzeli mi gun shop u LQ Brothers Dobro? i pošto sad trebali smo firmu, razumeš? Ne. I mi sad nemamo, brate, ako bi nam mogo da vratiš nam te pare, da mi damo nekom, da tipa prodamo državi, a ti da nam daš još 100.000. Pošto smo se zajebali, teli smo firmu, ali zajebao nas jedan lig, brate. Rekao nam da je gun shop se isplati. Pa mislim, Pa, nema to veze. Ne, to veze Pa nije. vi ste brate, uzeli. ako bi nam vratili, slušaj, ako bi nam vratili, mi bi vama, će ti vratimo ovaki tipa 50.000 ako nam... Pa dobro, ček, koliko je košta gun shop, ajde da vidim. Pa gun shop košta 400.000, ne, koliko, 300.000. 30.000 i ti ćeš Vi, dobiti ja mislim 150k, ja ti mogu vratiti 70k i to je to. Eto. Ako još možeš toliko... Pa gledaj, mi dobijamo iz gun shopa, koliko sam ja razumeo ovog mjaula, da dobijamo 200.000 kad bi ga prodali. Ali nama fali još 100.000. dobiješ polovinu, dobiješ polovinu. Čekaj, stani samo malo. Čekaj. Vaki, Slušaj, da... čuti Filipe. Čuti Aleksa, ne znaš ništa šta se dešava. Čuti. Dobro, ajde, nema veze, kažem ti, daću 70k na toliko koliko dobiješ od prodaje, brate. Eto, čisto da vam Mjale, pomogu. koliko dobijamo kad prodamo gun shop? Dobiješ 175. polovinu. Polovinu, da. Čekaj, Koliko dobro, dobiješ? računam. 175. Ja mislim, čekaj, 352, jeste. Eto, brate, dobit ćeš... Sad ću vidjeti, firmu. Dobro, ne piše mi koliko košta cijena. Da. 350k je na baj, ja mislim. 350k, znači dobiješ od mene 70k još i to je to. Da će vam to biti dovoljno, čekaj, tu se računam. Ne, nije to dovoljno. Nije. mislim Pa da jeste, ja vi mislim ste uzeli sami gun shop. Pa ja hoću A da ti polovim si- sa Ja lik 70k. nam rekao, brate, Može, lik može, nam može, rekao što? jedan, Ekstra. da je dobar gun shop, da se isplati LQ Brothers. Aj, prodaj ga onda i da bi se ne isplati. Čekaj, gete me u LQ. Mislim, kasnije će vam se više isplatiti kako bude nek naredni update-u, jer vi prodajte ga. Na poštaru, brate, će kupimo, poslije ćemo to lako da zaradimo. Jesi ga svaka. Čekaj da izvučem pare. Ako se sme... Ne, ja vam došao za motor. Bravo. Podaj novače, 5. Gdje je to u Pidiju? Vaki, ja vidim na onaj klip ti imaš malo više para, brate. Da prodajem sad, a? A zašto smo juče kreirali neku kuću za koju nismo, da prodaj, koju nismo znali ID i onda kada sam Ma dobro, bre, sprdam se, bre, tvoj server, šta radiš, šta ćeš. Ne brate, čisto da ti objasnim zašto ima malo više. Ma boli mene kurac, Ne. nego sam vidio 300.000, možeš malo. Hvala. Eto. Koliko imamo mjaule? Filip je 378 da budemo precizni. Sad 370. Sačekaj. Gdje ima para u klipu? Evo sad imam 174 ako te baš dobro. Daj mi motični Ajde, Smith, koliko daješ? Samo kažem, to je bilo to što se tiče ovog klipa, ako si ide u klip, lajkujte, ako ne, dislajkujte, a mi se vidimo za komentar, klip, čao.